Poštovani gledalci YouTube kanala Kulturnog centra Novi Sad, evo nas u još jednom druženju, još jednom predavanju koje nosi naslov Sveti Jovan Kronštatski, svetionik poniženih i uvređenih. Zaista držati predavanje o jednom svetitelju, o jednom duhovnom biseru ruskom, je veliki izazov i moram da priznam da sam se jako razmišljao da li da uopšte držim ovo predavanje, a onda kada sam odlučio ipak da ga držim, svakako sam razmišljao na koji način ispričati priču o jednom čoveku koji je zasijao u vremenu potpunog raspada ruske monarhije, ruske carevine, u jednom vremenu kada se zaista ona, o čemu ćemo nešto i reći, pre svega je iznutra raspadala, a posle onaj udar došao s polja koji je rezultirao jednom velikom revolucijom, velikim haosom i velikim stradanjem ruskog naroda. Upravo u tom periodu, dakle, ruski narod nije ostao ostavljen, nije zaboravljen od Boga i poslat mu je na neki način, i to jeste negde misija, smisao i promisao postojanja i delovanja Svetog Jovana Kronštatskog. Prvi pogled na samu ličnost njegovu, na samog svetitelja, je onaj doživljaj njega gde vi ne vidite neku ličnost i nekog čoveka koji će možda vama lepo izgledati u umetničkom smislu, u nekom bilo kakvom estetskom smislu, nego vidite bukvalno onaj biblijski moment, biblijsku mudrost i biblijsku silu, gde još u prvoj knjizi Postanja se kaže da Bog posle svega stvori Adama i postavi ga da bude gospodar nad svim. Prvo, tako je Jovan Kronštatski hodao ovom zemljom, mogu da se usudim da kažem, kao njen gospodar, ali gospodar koji je poslušan volji Božjoj, otuda njen blagi gospodar koji pre svega služi. Znači, njegovo gospodstvo se ogledalo u njegovom služenju. I u tom smislu je on zaista jedan dostojanstven Božji ugodnik koji je zaista i rešavao sve moguće probleme sa kojima se susretao ruski narod, a koji je negde se susreo sticajem okolnosti i Božijim promislim sa Jovanom Kronštatskim. Dakle, od nekih socijalnih problema do onih najdubljih psiholoških i duhovnih problema, pa isterivanja samih demona iz ljudi i lečenje svih bolesti, dakle, od duhovnih preko psihičkih do telesnih. Dakle, zaista jedan pogled i jedan doživljaj za strahopoštovanje i u svakom slučaju za divljenje i za slavljenje kako se oni slavi posle 1908. godine, kada se 20. decembra upokojio. Ima još jedna stvar koju treba istaći, a šta se vidi kod služenja Svetog Jovana Kronštatskog. Vidi se jedna osobina koju svaki ozbiljan čovek, da ne kažem crkveni čovek, Božji ugodnik, ili onaj ko želi da služi Bogu, mora da ima. A to je jedno opštenje sa društvom. Dakle, ne izolacija, ne bilo kakva distanca od društva, ma kakvo da je ono. On služi u Kronštatu, gde se praktično iz Petrograda proteruju kriminalci, ljudi poročni, pijanice, problematični ljudi. Dakle, i on nema nikakvu distancu od njih. On služi prosto njima i on traži sam kontakt sa njima. Kada je čitavo društvo okrenulo praktično leđa od njih, kada je okrenulo glavu od njih, on traži kontakt sa tim ljudima. Oto da se vidi jedna jako bitna stvar i za crkvu, i za crkvenog čoveka, i kao što rekao, za svakog ozbiljnog čoveka koji hoće da se nazove čovekom. Dakle, naš patrijarh, blaženopočivši Pavle, je govorio: budimo ljudi. Evo, imamo jednog čoveka za koga možemo da kažemo evo čoveka, kao što je nekada Pilat za Hrista rekao i nesvestan da je pogodio u pravu stvar. Dakle, evo jednog čoveka koji ispunjava onu ljudsku, hrišćansku i evanđelsku misiju. Dakle, on je unutra, u društvu. On se ne distancira, kao što sam rekao, od društva, nego je unutra i pokušava da ga evanđelski preobrazi. To je suština, dakle, da ga oplemeni, možemo da kažemo savremenim rečnikom, da ulije u njega onu energiju i da ga uključi u ono evanđelsko polje koje je negde svedočanstvo i projava onih večnih i neprolaznih vrednosti, one energije najlepše koja nadilazi ovaj svet i koja nadilazi sve ovo vremeno i prolazno. Dakle, to je misija crkvena, svih crkvenih ljudi, svih, kao što sam rekao, i ozbiljnih ljudi, ali je u potpunosti, verovatno, tu misiju ispunio i napravio Jovan Kronštatski, jedan veliki svetac. Imamo danas ovo govorim zato što imamo u društvu često velika distanciranja od društva. Ljudi su često skloni pesimizmu i da kažu ovde se ne može ništa popraviti, a može se uvek popraviti. Na kraju krajeva čovek treba da radi na popravci prvo sebe, pa onda svoje okoline, ako ništa drugo, zbog toga što će kroz taj rad on sam da se popravi. Ako se čak društvo i ne popravi, ako se drugi ne popravi, on će se sam popraviti služeći drugima. Dakle, imamo takve glasove, imamo opet s druge strane one koji često i crkvu napadaju, s jedne strane koje i ne zanima opštenje sa crkvom, imamo s druge strane ljude koji možda i sa dobrom namerom krenu, ali prosto uđu u jedan model i matricu osuđivanja gde sve ono što je možda nešto i tačno, što ne valja osuđuju i time se izopštuju, izoluju se praktično od crkve pre svega, izoluju se i od društva, a ono što izoluje, generalno sad govorimo, ono što izoluje čoveka od bilo koje grupacije, od bilo čega, to je osuda. Osuda, dakle, te grupacije, da li je ona crkva, sada govorimo o crkvi, da li je to neka grupacija koja pokušava nekim humanitarnim radom nešto da uradi, ili bilo koja druga, dakle, osuda. Ako vi osudite nekoga, a to dolazi iz gordosti kao prag greha, ako vi nekoga osudite, vi negde se ograđujete od njega. Sam čin osude je negde ograđivanje i distanciranje. I vi više sa njim ne opštite. Dakle, ne može jedan sluga Božji, propovednik reči Božje, ne može kompletna crkva, a crkva je narod, zajednica verujućih, naravno objedinjena oko episkopa, sveštenika i u krajnjoj liniji svoje glave samoga Gospoda Isusa Hrista. Dakle, ne može ona da se distancira od nekoga. Ona mora bilo kakav da je ambijent, bilo kakva da su pravila igre. Ona mora da, prihvatajući ta pravila igre, pokušava da je evanđelski preobrazi društvo i kada se to desi, kada se jedna kritična masa ljudi preobrazi, onda dolazi do nekakvih uslova ili možda dođe do uslova da se zaista i neka pravila igre i ambijent promeni. No, ako i ne dođe do toga, prosto smisao služenja je, dakle, da je ono bezuslovno i da je ono negde skopčano sa upravo tom energijom čiji je nosilac bio i čiji je svedok bio, dakle, Jovan Kronštatski, a koja proizilazi iz reči Božje, iz kontakta, dakle, sa ono vremenim i sa onim oplemenjenim, što se kaže, što nije od ovoga sveta. Kaže, ja se ugasim, umirem duhovno kada ne služim nekoliko dana u hramu i pamtim, oživljavam dušom i srcem kada služim, prinuđavajući sebe na molitvu, ne formalnu, nego aktivnu, duhovnu, iskrenu, plamenu. Ja volim da se molim u hramu Božijem, u svetom oltaru, pred prestolom i žrtvenikom, jer se u hramu čudno menjam blagodaću Božiju. U molitvi pokajanja i umiljenja spadaju sa mene sve veze i strasti i ja osjećam takvu lakoću kao da umirem za svet i svet za mene sa svim svojim dobrima. Ja oživljavam u Bogu i za Boga, za jednog Boga i sav proniknut njime ja postajem jedan duh sa njim. Ovo govori, dakle, sveti Jovan Kronštatski, koji je služio liturgiju svaki dan se pričašćivao krvlju i telom Gospoda Isusa Hrista, dakle, i bio je nadahnut tom energijom. I šta on kaže? Kada nekoliko dana ne služi, on prosto gubi kontakt sa tom energijom, sa tom blagodaću koja mu daje i snagu i silu. Ovde još govori da on imao onaj dar, možda najbitniji, mislim, svi su bitni, to je celokupna priča, ali da je imao dar molitve, dakle, jedne plamene molitve koju je on praktikovao još praktično od svog detinjstva. Ima još jedna stvar što bi rekao, dakle, kao što kaže, on se prosto gubi za ovaj svet, osjećajući se sjedinjen sa Bogom, ali to ne znači da on gubi kontakt sa ovim svetom. Možda je paradoksalno za čovekovu logiku, za čovekov razum, za zemaljsku logiku je možda paradoksalno da on upravo u tim trenucima, što kaže, gubljenja za ovaj svet, u tim momentima, a ti njegovi momenti su se rastegli kroz skoro čitav njegov život, jer on je živio tom energijom, disao tom energijom, on u tim momentima stvara uslove za jednu upravo drugčiju, uzvišeniju prisutnost u ovom svetu. Dakle, za jednu sveštenu, ajde tako da je nazovemo, prisutnost u ovom svetu, koja je negde isceljujuća za ovaj svet, koja negde isceljuje ljude s kojima je on u kontaktu na različite načine. Mimo svih isceljenja koje je on izvršio, svi ljudi koji su bili u njegovoj blizini su svedočili da su se jako prijatno osjećali u njegovom prisustvu, da je upravo doživljaj te energije bio i tekako upečatljiv i autentičan. Dakle, u tom nekom smislu kad on kaže da se prosto gubi, da se sjedinjuje sa Bogom, a da se ovaj svet gubi za njega, to ne treba shvatiti da on gubi kontakt sa svetom, nego upravo da njegov kontakt doživljava jedan preobražaj i njegova prisutnost postaje, znači, autentičnija i ona postaje neka veza, spona između božanske blagodatne energije i ovoga sveta koji leži ne samo u svom zlu, nego leži pre svega u svojoj nemoći da se suprotstavi svim onim izazovima koja nosi ta nemoć. Sveti Jovan Kronštatski se rodio 1829. godine u Suri, u Arhangelskoj guberniji. To je krajnji sever Rusije. Tako surovo izgleda i tako jedno prosto pitomo stablo da izađe iz njega. Pitomo, ali silno. Dakle, rodio se 1829. godine i njegov otac je bio služitelj u crkvi i pojac. I kao što on navodi u svojim beleškama, on je inače napisao, najpoznatija njegova knjiga je Moj život u Hristu, ali napisao je preko 4000 strana, pored sve službe koju je vršio, preko 4000 strana je on napisao, kroz čitav život je pisao i prosto su se ta dela kasnije sabrana i sada ima da se kupi prevedeno na srpski jezik i to odavno. Dakle, u toj jednoj surovoj klimi, u jednoj surovoj sredini, on je naišao na toplinu ljudskog doma, što uvek je isticao kroz čitav život, šta više on je govorio da je vaspitanje toliko bitno za svakog čoveka. Ako se čovek nahrani ljubavlju u vaspitanju, od najranijih nogu, kad je najmlađi, da će on mnogo stabilniji biti kroz čitav život, što danas i nauka potvrđuje, nije uopšte nikakva tajna, dakle, da će on biti stabilan u životu i da će mnoge raskrsnice koje svako ima u životu, da će prelaziti i prevazilaziti mnogo lakše nego neko ko to nije dobio, tu snagu i tu energiju od samog početka i od svojih prvih dana. Dakle, tu se on odmah sreo i sa evanđelskom rečju, otac mu je bio, kao što rekoh, crkveni pojac, i sa žitijima svetih, i sa svom onom literaturom i evanđeljskom, i crkvenom, i ljudskom, koja uliva toplinu, a samim tim, kao što rekoh, i snagu svakom detetu. S druge strane, izgleda zaista zanimljivo i kao po nekom promislu, od tog bogatstva duhovno koje je on dobio od samog početka svog života, spoljašnja sirotinja nije uticala, dakle, Šta više, ona kao da je upotpunjavala sliku i doprinosila jednom konačnom formiranju i obrazovanju njega kao čoveka. Jer svedoci smo danas da pogotovo deca imaju mnogo. Imaju mnogo i deca i odrasli su nahranjeni raznim informacijama. Danas je našem čoveku na domet sve što pre samo 20 godina je bilo nepojmljivo čoveku. Preko, ne znam, interneta, mobilnih telefona i tako dalje. Mi imamo pokretni svet u malom preko mobilnog telefona u našem džepu. I jednom takvom detetu koje od starta je toliko zasićeno, a vaspitanje, kao što rekoh, znači hranjenje. Ono je nahranjeno nekim sadržajima koji su mu potpuno nebitni, koji su, i odrastao čovek je nahranjen tim sadržajima, dakle, koji su potpuno nebitni, koji šta više smetaju onom pravom duhu, onoj pravoj energiji koju je Sveti Jovan Kronštatski dobio u detinjstvu, dakle, da negde zauzme dušu deteta. Otud je on kasnije kao predavač, on je 32 godine radio i kao predavač veronauke u gimnaziji u Kronštatu. Dakle, on je isticao značaj vaspitanja i značaj svega onoga što dete dobije u domu, ali ističući da dete iz doma se vodi, kao što njega njegov otac vodio, da se vodi na liturgiju i da se vodi da čuje reč Božju, da to vaspitava vremenom dete. Moja generacija i ove posle mene su odrasle bez toga i često ne mogu čak ni da shvate značaj, blagodat i snagu koju čovek dobija sa tim vaspitanjem. Dakle, kako piše u njegovom žitiju, već sa nekih 5-6 godina njemu se javio anđeo koji mu je rekao da anđeo njegov čuvar i da će ga čuvati kroz život. Dakle, dete već ima kontakt prosto i tu pozitivnu otvorenost i prema ljudima, ali i prema Bogu, dakle od samog starta. Inače, oni kad se rodio bio je jako slab, te su požurili odmah da ga krste, da slučajno se ne bi desilo da umre nekršten, međutim čim se krstio, on se malo učvrstio, oporavio i onda je posle se prosto razvijao u jednom pravcu dobrom. Roditelji su ga upisali u parohijsku školu, izdvajajući velika sredstva, dakle, u Arhangelsku i on je imao problema, kažu i sa učenjem, tako piše u njegovom žitiju, a to je i on pričao, ali je onda kroz plamenu molitvu, kaže, u jednom trenutku mu se, kao neka zavesa da mu je pala sa uma, a to se dešava često kad učimo, naravno ne u tom snažnom obliku kao što se njemu desilo, mi često kad učimo nešto, kada nešto čitamo pa ne razumemo, onda kao jednom dođe neki klik, prosto počnemo da razumemo ono što do tada smo čitali, nismo razumeli. Naravno, njemu je to se desilo u mnogo snažnijem obliku i onda je on, kaže, počeo da radi i neke aritmetičke zadatke koje praktično do tada nikako nije mogao da shvati, ali stalno brižan, pošto su roditelji mnogo uložili u njega, mnogo para, živeli u sirotinji, a on sada prosto da te pare bez veze proćerda ako ne bude učio kako treba. Otud kod njega i griža savesti i jedna zabrinutost iskrena i otuda velika radost kada je počeo da uči. Prebacio se u seminariju bogosloviju Arhangelsku vrlo brzo i tu je bio jedan od najboljih đaka, ako ne i najbolji đak, i time je zaslužio da 1851. dakle se upiše na Duhovnu akademiju u Petrogradu, praktično na teološki fakultet, a u to vreme negde upravo pred to upisivanje pada jedan njegov san, gde on sanja da služi u nekom prelepom hramu, kasnije će se ispostaviti da je to hram svetog apostola Andreja Prvozvanog u Kronštatu, u koji će on biti prebačen 1855. godine, posle završenog teološkog fakulteta. Sticajem okolnosti kao da se sve slagalo u njegovom životu kako treba, kako bi se spremio za službu svoju. Dakle, on je upoznao Jelenu Konstantinovnu, koja je bila ćerka protojereja hrama u Kronštatu i oženio se za nju, jer je prosto uslov bio da čovek dobije crkvu, da dobije hram, služenje, da se oženi. 1855. godine on se ženi, a njen otac koji je služio u hramu u Kronštatu se razbolio i prosto otac Jovan je rukopoložen 12. decembra 1855. godine kao služitelj u hramu u Kronštatu. On počinje službu u skladu sa svim svojim vaspitanjem, u skladu sa, dakle, onim što je učio od malena, onim što je naučio u školi, i već je on toliko stamen da prosto zna šta hoće. Treba reći još da je Kronštat na nekih 30 km od Petrograda izgrađen kao luka i da tu ima mnogo radnika koji rade tu, ali kao što sam rekao, iz njega, iz Petrograda, pošto neki to Ostrvce, neki 30 km, 25-30 km od Petrograda, dakle, njega šalju sirotinju, poročne ljude. Sirotinja uvek negde izaziva ili je posledica njena porok. Retko kada sirotinja može da izađe na dobro, ako se čovek negde ne trgne i ne krene nekim drugim putem. Ne samo iz Petrograda, nego iz drugih gradova, čak i iz Odese, Sevastopolja, pa čak i iz Moskve. To je kao bilo neko stecište svega toga. Ima tu i kriminalaca, ima tu svašta. S druge strane, i radnici koji rade u toj luci često su opterećeni teškim poslom i najčešće vode jedan život koji nije u skladu ne sa evanđelskim principima, nego čak negde ni sa ljudskim principima. Često oni su podložni alkoholu, često žene njihove ne mogu da sastave kraj s krajem, često je to puno boleština i tako dalje. I upravo jedan primer iz života praktično mladog Svetog Jovana Kronštatskog govori prvo taj jedan lučki radnik koji ima 23 godine i kaže, jednom se vraćao ne mnogo alkoholisan, ali pripit se vraćao s posla, kada je odjednom zatekao jednog mladog sveštenika da priča sa njegovim detetom. A njegova žena je inače morala da se snalazi, pa je na kraju morala i da prosi, pošto je ovaj sve pare trošio negde u kafani i to malo što zaradi. Dakle, on sad dolazi na taj jedan, u tu jednu situaciju, Sveti Jovan priča s njegovim detetom, kuća možete zamisliti kakva je, jel, zapuštena, nemaština, sirotinja, još i to što se ima para se potroši, ali kaže on, toliko mu je bilo krivo kada je video tog sveštenika, da je čak u trenutku želao da mu kaže ono u fazonu šta ćeš ti tu, šta ti radiš u mojoj kući, međutim, kaže, njegov prodoran, ali blag pogled je nekako proniknuo u mene celog i negde sam se zaustavio, bilo me je stid. A kad sam pogledao moje dete, ono je prvi put složilo neku facu, odnosno neki lik, neku zainteresovanost, kakvu nikada nisam video. Ono ga je, kaže, slušalo ozbiljno i gledalo kao, rekli bi, odrastao čovek. Odjednom je on nekako i svoje dete video drugčije i kaže, ja sam se zastidao i nisam ništa rekao, a onda, kaže, otac Jovan mu je rekao da sirotinja nije to što je možda spolja gledano, da je bogatstvo imati porodicu, imati decu i tako dalje, i da je on, kaže, od tada postao novi čovjek, više nikada nije pio i postao je jedan uzoran domaćin, tako da kažemo. Dakle, imamo ovaj jedan primer te sirotinje poniženih i uvređenih, ja i namerno tako zovem u naslovu, a oca Jovana kao njihov svetionik, jer zaista je to jedna tama, kaže biblijski rečeno, narod koji je sedeo u tami ugleda svetlost veliku. Pazite, oni su toliko izopšteni iz društva, tamo neće niko da ide. I danas znate sirotinja, neki kvartovi, da ima kriminala, da ima, ko može da ide tamo. Drugo, nije tamo ni lako ići, tamo ni svešteno-služitelji, ni sveštenici, niko tamo nije išao, jer to je mnogo zapušteno društvo, mnogo zapušteni ljudi, teško je prodreti do njih. Oni te sami prvi gledaju prekorno, ti ne znaš šta možeš očekivati tamo, nije to ni bezbedno ići tamo, jel? I on prvi počinje da ide tamo i ne samo što ide, nego on počinje da im deli pomoć, da im deli sve što ima praktično. Oni ga gledaju sa zazorom prvo, gledaju ga, nije im jasan šta ovaj hoće, šta više imaju tu reakciju kao ovaj čovek o kojem sam pričao malo pre, verovatno i da ga oteraju. Ali vremenom oni vide da postoji jedna vrsta iskrenosti kod njega i počinju da osjećaju, dakle, ispod naslaga svih tih njihovih poroka i sve ono čime su zarobljeni, počinje da oživljava onaj lik Božji, jer kaže, ne treba nikad porok i greh poistovetiti sa čovekom. Čovek je nešto drugo, svaki čovek je u suštini svoje dobar, ali taj greh je napravio i porok od njega to što on u tom trenutku jeste ili zašto se izdaje. Dakle, počinje kroz tu veliku ogradu i te velike bunkere poroka i greha, dakle, da izviruje čovek iz njih i oni počinju da prihvataju negde oca Jovana, a on, s druge strane, kada oni počinju da ga prihvataju, naravno ne svi, ali jedan dobar deo koji ga bar imao prilike da upozna, on ima otpore iz ovih viših slojeva društva. Oni gledaju, jer on je njima potpuno nejasan. Šta on sad tu traži? Oni ne mogu da razumeju tu njegovu energiju, tu njegovu ljubav prema čoveku, tu njegovu ljubav prema Bogu koja ga negde motiviše i nagoni da služi tim ljudima. Oni to ne mogu da razumeju i oni ga posmatraju na neki način kao nekog čudaka, jurodivog, pa čak, Bože me prosti, kao neku budalu koja tamo, eto, naivno na neki način ide pokušavajući da nešto preobrazi, popravi, što je nemoguće popraviti, jel? Čak ga tako posmatraju i neki sveštenici i na neki način prave mu spletke, pa na neki način možemo da kažemo i da neki viši crkveni velikodostojnici, dobijajući takve dojave od sveštenika, počinju da sumnjaju od njega, ali negde posle razgovora sa njih, njegovog vladike, on se negde uverava da otac Jovan čist, da on prosto radi to iz iskrenog srca, iskrene pobožnosti, iskrenog motiva. Da ne bi to bilo samo, ajde da kažemo, molitva i duhovni princip, duhovno-psihološka pomoć, a to je onako glavno, jer otac Jovan je verovao kao i svi hrišćani da su telesne bolesti uzrok nekih duhovnih i psiholoških neduga, dugova i greha i tako dalje, ali nije samo to u pitanju, nego čovek mora negde i telesno da se pomogne i socijalno da se organizuje. Jer ako vi nekome i pomognete, ako mu ne napravite socijalni sadržaj, on će opet otići u neku dokolicu, opet će otići u neki prostor da i neće imati šta da radi nego ono što je prenaviko. A to su nekakvi gresi, nekakvi poroci. Dakle, u tom nekom kontekstu otac Jovan razmišlja i zalaže se i 1872. godine vrši apel preko lista Kronštatski vesnik. Dva apela izvršio, da moli sve imućne ljude, sve ljude dobro situirane, da zarad zbrinjavanja i pomoći svim ovim ljudima kojih je pun Kronštat, znači i ljudi običnih koji rade, a eto kao ovaj što smo ga spomenuli, negde loše živi, do onih skitnica, napuštenih, poniženih i uvređenih, koristio sam naravno naslov knjige Dostojevskog, dakle, da se uloži u jedan dom radinosti ili trudoljublja, gde će oni dobiti sve te sadržaje. Prvo je taj odziv nije naišao, odnosno taj apel nije naišao nekakav odziv, ali vremenom se počinje formirati svest da bi to bilo dobro. Jer otac Jovan im govori da prosto čak ti ljudi zbog samih sebe to moraju da urade, jer ovi će preplaviti Kronštat, već je Kronštat pun njih, da oni i njihov status može biti negde ugrožen. Nikada nije dobro za jednu grupaciju, grad, državu, da postoji jedan ogroman broj sirotinje. Ona će biti negde usmerena, kanalisana. Ako ne od nekih domaćih, da li intelektualaca, revolucionara i tako dalje, onda od stranih organizacija, službi i tako dalje. Znači, u tom nekom smislu Jovan govori da je to sveopšta potreba društva, ne samo njih, da ne govorimo onaj hrišćanski i evanđeoski motiv, da on misli i na to, da ćete vi, bogati, pomažući tima sebe, izgrađivati kao ljude. Kao ljude u svakom smislu i obrazovati. Sama reč obrazovanje, kaže, obrazovanje se koristi za prosvetu, ali obrazovanje, kaže, obrazovati, obraz Božiji, obrazuje se nešto, stvara se, formira se, jel? Dakle, i oni će sebe obrazovati i formirati u hrišćanskom, po hrišćanskom liku. I to dobija odziv i zaista se uključuju mnogi ljudi. 1882. godine se pravi dom trudoljublja, a 1888. godine se gradi četvorospratna kamena zgrada. Dakle, tu je napravljeno nešto toliko impozantno i toliko nešto ne bivalo tada, pogotovo kao što rekoh u toj Rusiji kada se stvaraju grupacije još od početka veka, praktično od dekabrista postoje slovenofili i zapadnjaci, mislim dva osnovna tega, tako da kažemo, ruske inteligencije, ali već polovinom 19. veka i u drugoj polovini 19. veka se stvaraju narodnjaci koji kažu da treba da idemo u narod i tako dalje, da bi negde došlo do promene režima. Znači, ljudi iz kojih izlaze opet eseri koji počinju razne atentate, mnogo atentata je izvršeno na velike ruske i činovnike, i birokrate, i veleposednike, i ministre, i članove vlade, na kraju 1911. godine i na premijera Stolipina izvršen atentat. Sve to je rezultiralo na kraju revolucijom, ubistvom samog cara 1918. godine. Dakle, u momentu kada rusko društvo većinom se skoncentriše na velike tektonske promene u ruskoj monarhiji, kad je upućeno i krivca vidi u monarhiji, u pravoslavlju, u samodržavlju, krivo shvatajući to sve. Ne kažem da to rusko društvo zaista nije imalo problema, ali krivo to gledajući, dakle, i pokušava, pazite, sa ubistvima i terorom, jedan dobar deo tih opozicionara sa ubistvima i terorom, da reši neku situaciju, da ne znamo šta se može ubistvima i terorom rešiti. Dakle, u tom nekom momentu Sveti Jovan, kao zaista svetionik, gradi dom trudoljublja, dom radinosti, gde toliko mnogo sadržaja ima, dakle, gde se nudi ili besplatna ili vrlo jeftina pomoć, odnosno prenoćište ljudima, gde postoji narodna kuhinja, gde postoji besplatna osnovna škola, gde postoje razne večeri kulturne, gde se objašnjava evanđelje, gde se priča o ruskoj istoriji, predaje o ruskoj istoriji i tako dalje. I naravno u središtu svega toga hram Aleksandru Nevskom, gde se služi liturgija. Dakle, to je bilo vrlo blizu njegove kuće, on je to konstantno obilazio, on je tu bio jedan pravi domaćin kao i u hramu Svetog Andreja Prvozvanog, gde je on služio do svoje smrti. Jedan period njegove službe do početka 90-ih ili 80-ih godina 19. veka, negde do 1881. ili do 1883. godine, je negde ograničen na Kronštat, je ograničen na poznavanje tih ljudi, eventualno donekle je neko čuo za njega u Petrogradu, jer moramo reći da je on, pored ovih bolesnih koje je isceljivao, pored onih kojima je davao duhovnu pomoć, pored svih onih koje je privukao, dakle, kao što sam rekao, problematičnih ljudi u društvu, počeli su, dakle, da dolaze i ozbiljni ljudi kod njega, i hram u Kronštatu, dakle, Svetog Andreja Prvozvanog, je bio sve puniji, na kraju je bio mali da primi sve prisutne i otud potiče, dakle, i čitava priča o njemu kao onome koji je 7.000 ljudi, koliko je mogao da hram primi, nije mogao sve da ispovedi, jer trebalo bi mu dane i dane, i on je uveo, kao rani hrišćani, onu javnu ispovede, su se svi ispovedali, on na kraju stavi epitrahilj, pita i da li se kajete, oni kažu kajemo se, i on ih tako ispoveda. Dakle, oko te svetlosti Božije su se skupljali ljudi, ali kao što rekao, to je bilo ograničeno donekle na Kronštat, ali jedna starica Paraskeva Ivanovna, dakle, tražila od njega prvo da se moli za isceljenje, on je smatrao da taj dar nema, a s druge strane je aktivirala one kojima je on pomogao, pa 1883. godine u Novom vremenu, jednom poznatom časopisu, izašlo se do članstva 15 ljudi kojima je on pomogao. Sa svim detaljima, kako, šta i tako dalje. I to je trenutak kada on počinje da stiče slavu u celoj Rusiji. Dakle, ne njegovu slavu, on širi Hristovu slavu, on širi Božju slavu, ali po nekoj neophodnosti njega i Bog slavi, on se proslavlja. Ali ono što je bitno u tom, kao što sam rekao, napravio nekoliko rečenica o ruskom društvu, bitno je bilo da jedan svetitelj, i to je po promislu, negde se pokaže celoj Rusiji. Upravo od tada počinje cela Rusija da gleda u njega, njegov glas počinje da se čuje. Car ruski Aleksandar III. 1894. godine na samrti, zanimljivo koliko je sad on bitan, koliko se čulo o njegovim isceljenjima, zove njega, znači carska porodica Romanovih zove njega da on dođe, da pokuša da se pomoli, da izleči cara. On dolazi i konkretno za to kaže cara ne mogu da spasim, ali prosto mogao je mnoge druge stvari da uradi. Znači, izuzetno poznat u porodici Romanovih, poznat u ozbiljnim intelektualnim krugovima, otuda i potiče njegov, hajde možemo da kažemo i sukob sa Lavom Tolstojem, dakle Lav Tolstoj je veliki književnik, tu nema diskusije, s tim da je on pogotovo posle pisanja romana, velikih romana Rat i mir i Ana Karenjina, upao u jedno duhovno stanje koje on govori u svom dnevniku pisca, koje je na kraju izrodilo kod njega pokušaj da se vrati pravoslavlju, međutim nije uspeo i onda se okrenuo negde protiv pravoslavlja. Kritikovao je sveštenstvo, kritikovao liturgiju, kritikovao je sve te tajne i tako dalje. Rezultat toga je bilo, kad on već nije bio pravoslavan, kad je bio praktično, nije opštio sa crkom, a rekao sam na početku, ne opštio onaj ko osuđuje, on je sam sebe izolovao negde od crkve, ali pošto on bio jako poznat čovek, ne samo u Rusiji, nego i svetski poznat, i pošto je počeo da okuplja ljude oko sebe, to je takozvana sekta Tolstojevaca, crkva je morala da na neki način konstatuje da on nije u okrilju crkve. I to je proizvelo 1901. godine, dakle, njegovu ekskomunikaciju praktično, da se Sveti sinod crkve oglasio i da je praktično rekao samo da učenje Lava Tolstoja nije u skladu sa crkvom. Sveti Jovan Kronštatski je jeretike, oni koji propovedaju protiv crkve, oni koji truju omladinu, i tekako osuđivao, i tekako ne osuđivao sa gnevom na njih same, nego osuđivao njihovo učenje, i to beskompromisno, i tako je osuđivao i Lava Tolstoja. Njemu su Tolstojevci često govorili, to je poznata, ima tu više prepiski, jer otac Jovan kao običan sveštenik, čovek rođen u malom selu Suri, on nije bio pripadnik viših staleža, ali svojom slavom, svojom službom i svojom silom, svojom pomoći i svim onim što je uradio, zavredio, da je njegov glas bio bitan čak i u tim krugovima, koji su najčešće već bili ili agnostički, ili ateistički, ili su izgubili potpuno kontakt sa ruskim narodom, sa negde pravoslavljem i onom autentičnom ruskom dušom. Dakle, njemu su Tolstojevci poručivali da je on običan sveštenik, kao što kažem, a da je njihov guru, njihov učitelj, Lav Tolstoj, svetski poznat čovek, i tako dalje, da on tu prosto nema šta da traži u tom jednom konfliktu sa Lavom Tolstojem, na što on odgovarao često, pa to je sve tačno, on jeste to što vi kažete, ali vaš džin je, kaže, na staklenim nogama kada je u pitanju vera. Dakle, on je tačno znao, nije bio sujetan, nije bio neracionalan, da ne odredi tačno gde je mesto Tolstoja u Rusiji i u čitavom svetu, a njegovo mesto je tu gde jeste. Ali on znao da što se tiče vere, onoga glavnog, da taj spoljašnji sjaj ne znači ništa, u hrišćanskom smislu da ne znači ništa, i da za ono što je on propovedao, to je nešto što prevazilazi ovaj svet, dakle, što je ono, upravo što rekoh, što njega sjedinjuje sa Bogom, a on se gubi za ovaj svet, da je to nešto gde je Tolstoj i svi Tolstojevci i svi oni koji misle kao Tolstoj, da su tu na staklenim nogama, da ne kažemo i neku težu reč, da su prosto izgubljeni za to ako se ne pokaje i ne vrate tom putu. Otac Jovan Kronštatski je izgradio i u svom zavičaju manastir ženski, digao je crkvu Svetog Nikolaja Čudotvorca u Suri i takođe je nedaleko od Sure, dakle u manastiru posvećenog Artemiju Verkoljskom. Artemije, jedan dečak koji je rođen 1532. godine, sa 12 godina ga je grom udario i on ga je ubio i svi su mislili da je to zbog njegovih tajnih grehova. Međutim, posle nekoliko desetina godina su otkrivene njegove mošti koje su bile cele i prosto je to jedan svetitelj, jedno dete koje je živelo u skladu sa i Božijim zakonom i bilo puno te blagodati i energije Božje. I to je bio jedan manastir u koji je isto Sveti Jovan dolazio i kada je bio mali i prosto je i taj manastir često obilazio. S druge strane, možemo reći da je još prihvatio, pošto nije imao dece, da je prihvatio ćerku svoje sestre, da je praktično ona živela sa njim i sa njegovom suprugom, tako da ni toga nije bio negde odlučen. Pogotovo je to bilo bitno njegovoj ženi, koja negde u početku, bar njegove službe, da se on potpuno davao, potpuno otvoren za i one sa dna društva, a i za one na njegovom vrhu, kao što je carska porodica Romanovih. Dakle, potpuno otvoren, potpuno u službi i potpuno bez vremena, bez nekog slobodnog vremena koje, kao što rekao u početku, teško je mogla da shvati njegova žena, ali je ona kao da je negde po promislu bila uz njega, brzo je to prihvatila i brzo je ušla u tu jednu dinamiku i u tu jednu energiju njegovu i pratila ga i sledila ga u svemu što je on radio. Zaista je teško sve reći kada je u pitanju Sveti Jovan i zaista je teško zaokružiti priču, no mi ovde nemamo vremena koliko hoćemo na raspolaganju. Ja sam pokušao, dakle, da pogledam i da kroz doživljaj samog Jovana, koji mi prvi utisak govori, kao što sam rekao na početku, to je doživljaj jedne sile, jednog gospodarenja u skladu sa Božijim zakonom, uslovljenom Božijem poslušnošću Bogu, samim tim i kontaktu. Ta poslušnost nije pokornost. To je jedno služenje iz ljubavi koje daje jednu ogromnu energiju, jednu ogromnu ljubav koja nadilazi ovaj svet i koja prosto nije sa ovoga sveta. Dakle, u tom jednom kontaktu Jovan je, dakle, socijalno pomagao ljude, organizovao socijalni život, materijalno pomagao, ali pomagao, dakle, i telesne bolesti, ali isterivao i demone, prosto iz ljudi koji su se javljali, dakle, psihički i duhovno obolelih. Ono što je prosto zaokružilo njegov život, dakle, javljanje koje je imao početkom 20. veka, na kraju se ispostavilo da je to još jedan veliki ruski svetac, svetistarac Serafim Sarovski. Mu se javio u snu i vodio ga je kroz određenu budućnost, da je on video i kraj sveta, dolazak Antihrista, ali ono što je bitno, mislim sve je bitno naravno, ono što je bitno, on je prvi video dolazak Ruske revolucije, ubistvo cara, uzdizanje, proslavljanje cara posle desetina i desetina godina, što se desilo 90. godina, car je ubijen 1918. godine. Video je kako izgledaju ljudi koji su u raznim nesnosnim stanjima, ljudi koji su prihvatili komunizam, pa čak i oni koji nisu odrastali, ali oni njemu kažu u tom, kaže, imaju zvezdu na čelu, svi su u crvenom, ali, kaže, mi nismo čuli reč Božju, nama nisu roditelji govorili reč Božju, ali na to Jovan prosto, Sveti Jovan nije mogao ništa da kaže, jer mu njegov putovođa kaže idemo dalje. On nije u njegovoj moći, zašto je to tako bilo, on ne može negde da razluči. Ali kao što rekoh, videš i to sve, Sveti Jovan je negde ipak iskazao na kraju veru da će se pravoslavna Rusija obnoviti posle svih tih iskušenja i da će se negde, a ako se obnovi, može samo da se obnovi na starim pravoslavnim temeljima koje je počela da napušta još od Petra Velikog, koji s jedne strane ima dobre strane u njegovim reformama, zapadnjačkim, ali s druge strane, to je jedno otklon, jedan od vere je još tada počeo. Sveti Jovan je umro 20. decembra 1908. godine i sestrinstvo manastira, koga nazivaju Jovanovski manastir Svetih apostola, je negde najviše uz Kronštatski hram Svetog Andreja Prvozvanog, organizovalo sahranu na kojoj je bilo, kažu, nekoliko desetina hiljada ljudi, upravo na tom delu leda, pošto je zima bila, su išli od Kronštata do Petrograda, gde su njegove mošti položene, a on se proslavio i posle smrti, dakle raznim isceljenjima, da je praktično samo, možemo reći, nastavio svoju službu. Proroštva Svetog Jovana, velikog svetilnika ruskog, su se u mnogome gotovo sva obistinila, neka čekaju da se obistine, ali Rusijom je zaista zavladao jedan verski mrak, iako je ta država komunistička imala nekakve uspehe, sad ne pričamo o tome u industrijskom smislu, i tako dalje, zavladao jedan verski mrak koji je negde prorokovao Sveti Jovan Kronštatski i na kraju krajeva i car je proslavljen, ali Rusija zaista očekuje i Rusiju očekuje jedan preobražaj, kakav ona još nije dotakla, u svakom slučaju izašla iz tog jednog najdubljeg mraka. S druge strane, novomučenici ruski, Serafim, samo neki ću reći, mitropolit Petrogradski, Čičagov, Vladimir, mitropolit Kijevski i neki drugi su svi bili negde učenici Svetog Jovana Kronštatskog, svi su kasnije postradali od ruske revolucionarne vlasti. Možemo reći da je on odigrao ulogu u Rusiji, slično kako su odigrali Sveti Vladika Nikola i Otac Justin u Srbiji i da negde taj episkopat i mnogi duhovnici koji su stradali od komunizma, a koji su posle bili u zagraničnoj crkvi, su negde bili plod i negde izdanak Svetog Jovana Kronštatskog. Običan sveštenik, običan čovek može, svedoči Sveti Jovan Kronštatski, da se proslavi i da živi, dakle, ne samo ograničen ovim vremenom, nego da živi dogod je sveta i veka, dogod je Rusije, dogod je ovog sveta, ali i da živi, dakle, u večnosti kao onaj koji pomaže i dan danas svim Rusima, svim pravoslavnim narodima, ali i svim drugima, jer zna se da on pomagao i inovercima, oni koji nisu pravoslavni, jer on je gledao čoveka, a ne ko je ko. Dakle, jedan pravi, i u modernom rečniku možemo reći i kosmopolita i nacionalista, i sve je u sebi ujedinio Sveti Jovan Kronštatski, ali samo zbog toga što mu je uvek na prvom mestu bio Bog i Hristos i sve ostalo je po nekoj neophodnosti stalo na svoje mesto. Hvala vam.